Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. Ekipo, danas je sa mnom Emil i Emilu je bio potreban novi računar. A ko će drugi da sklopi novi računar nego najpoznatiji lik na YouTube-u kad je sklopio računar u pitanju? Pored Cileta ST, pored Balkanteka, pored Štrebera, pored Benchmarka, ali najpoznatiji lik na YouTube-u koji to može da uradi. I Vladimira Pejića. Nisam ni tebe zaboravio. Nisam nikog zaboravio. Ja sam čovjek koji ne zaboravlja ništa. Nikad. Nikada! Intro. Shall we begin? Ok, ekipo, nećemo mnogo tupimo. Emile, predstavi se ljudima šta radiš, čime se baviš i zašto ti je potreban novi računar. I dođi, molim te, slobodno ovde. Dakle, ja sam Emil Stakić, jedan fotograf iz Beograda. Snimam tako neke klipove, fotke i treba mi novi komp za editovanje fotke i videa. Ok, nije imao neki prevelik budžet i sad će vama sigurno da izgleda ono jao, znači ono vi šta svi ima, ono, to je mali budžet, tebi dule i vama sa PCX-a je sve malo, vi ste navikli samo na neke računare i 1000 plus evra. Ali ljudi, kada pričamo, sa šalom stranom, kada pričamo o video editingu, ovo je bukvalno bio minimalac da Emilu sredi kako treba. Krenimo po redu, znači on je došao i rekao mi toki mi je budžet, kupili smo neke komponente nove, neke pogledali, neke koristio iz svog starog računara. MS Professional Spectrum kućište, bukvalno ne postoji bolje kućište za ove pare, toliko jednostavno. Grafičnu kartu RX 570 smo našli u oglasima, jedan moj poznanik je to prodavao, tako da je to super ispalo. Emil je imao samo malo gde je taj stari SSD. Imao je Patriot SSD 80 GB i meni bukvalno, znaš, kad znam, mislim, ja najbolje znam šta je video edit, ono, i skroz razumem tu priču, i kao uzet ćemo svoj stari SSD 80 GB, ne, dao sam mu ovaj 480 GB Kingston, koji će mu mnogo više značiti. Zatim, tu je hard disk, nisam ni stigao da pogledam, od 1 TB, je tako? Da. 1 TB hard disk, u principu napravit ćemo novom SSD-u, kad bude u stvari on instalirao operativni sistem, dve particije, jedna će biti za operativni sistem od recimo nekih 150 GB, a druga će biti za te fajlove, to je projekte koje trenutno edituje. Dok posle se možda storađuješ projekte i gotove projekte, odnosno filmove ili kako god nazovemo te klipove, na ovom hard disku, mada i ovdje treba upgrade lajte. Nije Emil odm imao keša dovoljno, dakle, eto vam jedan pro tip. Imam ovde RAM od 8 GB, jedan štap, i kada bude opet skupio pare, kupit ću još jedan ovakav isti štap, imat će 16 GB. Tako da je skroz okej, ukoliko nemate, bitno je da računar radi. Naravno, bitno je da bude poprilično brz RAM, beše ovo 3000 MHz, koliko se sećam, 3200 RAM modul, što je jako bitno kada uzimamo Ryzen procesor. 1600X, dakle, odličan procesor i bukvalno best buy za ove pare, ako mene pitate. S tim u vezi, pošto ne dobijamo u paketu cooler, kupili smo dobro poznati LCCC120, ne postoji bolja kupina od ovog coolera, to zapamtite. FSP napajanje je manje poznati hammer, suština je da i ovaj FSP, bukvalno best buy, FSP ima jako kvalitetna napajanja i samo nude mnogo za ovaj novac. 600 W, dobar zalog za budućnost i ukoliko upgradeš grafičku kartu danas, sutra, neki srednji viši cenovni rang, recimo RTX 2060, što bi bilo recimo primjerno ovoj mašini, nećeš imati apsolutno nikakvih problema. I za kraj, pošto ne planiramo nikakav overclock, štedili smo na matičnom ploču, njemu to nije to koliko bilo bitno, Prime A320MK, bukvalno samo da mašina radi. Dakle, ne planiramo overclock ničega i to bi bilo to. Pa da ne tupimo mnogo, idemo po redu, kao i svaki put do sad, sklanjamo sve i polako, Emile, evo ti imaš tu čast da sa sekirom otvoriš kućište. Mi inače to radimo sa sekirom, vidio sam da neki ljudi to rade nožem, akazam, ono, glupost, bukvalno glupost. To treba sa sekirom se radi, izvoli. Ohoho, koji satisfaction. Dobar, dobar! Koji kat. Opa. Pa ti si bio prirodan, čoveče. E sad, ajde nešto naučim još. Cela ideja je kad pravimo ovakve videomaterijale, pošto Emil se ne razume od sklapanja računara, zna neke osnovne stvari, je da nešto naučimo, sad kako on uči, učite i vi automatski. Kada vadiš ove kutije sve, znači nešto iz kutije, pogotovo ako nešto veliko, znači mnogo ljudi ide sa tom taktikom da uzme sad nešto ovako da izlači, nemam pojme nija šta. Najlakša varijanta ti je da okreneš ovako bukvalno kutiju i pustiš
da majka priroda odredi svoje. Jel bi ti izvadio ovako? Ne. Viš koliko je jednostavno načinu. I sad samo poskidaš brate sve, sve stranice. Sad treba da pazimo na ovo kućište i zašto ovo što ovo kućište ima toliko ovih suđera. Staklo, tako je. Ima kaljeno staklo, s ove strane je, da kažemo, donji deo. To se treba pozicioniramo, bacamo sve ove suđere, ovo odmah skladišti u kutiju. Aj sada kada budem ja podigo kućište, izvuci ovaj donji deo. Tako je. I prvo što ćemo da uradimo je da skinemo s ovog kućišta sve ove staklone stranice, generalno sve stranice, postane nam mnogo lakše to sve pakuje. E sad, mnogi će reći zašto bi ja, pored MSI Industrial kućište koje ima kaljeno staklo, kupao neko bolje kvalitetnije. Kada hoćete uštedite, to i dobijete. Lim na ovom kućištu je tanak, sve zveči, sve lupka, ali opet, za te pare svaka im časa su uspili duglove. Pa da ne tupimo mnogo, prvo skidamo ove, aj ti ova dva, slobodno. Šrafove ćemo stavimo na neko mesto, recimo, ovako nije loše da se stave na policu. Jednostavno, organizacija je jako bitna kad sve uradimo. Viš, ovo je malo glupo, uvijek nerviralo oko ovog kućišta. Znaš, viš ide ovako i kao sve što ko prelazi dole ovdje. Da li su imali ono kod oko ovih stranica, bate, da li su neko kućište još isto ovaj, ubacili koje je, razumiješ, okrenuto da. Ovako staklo, da jednostavno imaju lakšu proizvodnju. Nećemo skidati ovu zaštitnu ovaj, foliju, to posle na kraju, znači, naučit ću ti kako duži još u tome. To su posebne metode. E sad, šta je super kod ovog kućišta? Čak 3 ventilatora, što je wow. Što je iskreno wow u ovom celom rangu. I napred isti imamo kaljeno staklo, ali to kaljeno staklo nam u principu ne smeta. Nećemo ništa da vadimo odavde. Ja ću negdje tamo u našoj kutiji, imamo još par nekih ventilatora, pa da ubacimo jedan ventilator ovde. E gledaj sad šta je apsurd kod ovog kućišta. Apsurd je što imamo to staklo, i vidiš koliko ovdje ima ovaj, koliko je usis. Znači no. Jako, jako malo ima mjesta da kućište usisa vazduh. Znaš, i onda su ventilatori previše blizu i znaš ono, to su ti apsurdi kod inženjerskog tima ovih jeftinih proizvođača. Ali sve jedno, s obzirom na cenu, stvarno mnogo pruža, da me ne razumeš pogrešno. Skidamo i ovu bočnu stranicu. Znači, ako su recimo rešili tu cable measure, pošto ćemo ti sve slagati, da, oni su jednostavno ovo ovde produbili, sve su produbili da bi ovde mogli da slažemo. Ovo je sve što nam je potrebno i manje više smo mi sad ovdje spremni. E sad, za trenutak ćemo da sklonimo kućište, procesor, kuler. Ajde ovako, da ne radim ja sve, vidite malo osjetiš kako to, otvori matičnu ploču. Dokrem ovako. Kako god hoćeš, kako god ti misliš, ovaj, samo izvadi je iz ovaj... E, bukvalno to. Od propratnog paketa nam u principu treba knjižica, odnosno uputstvo. Gdje se driver, ne znam što više stavljaju, kao ajde. Ovo često da vidimo gdje se bode RAM, mislim da ja znam to na pamet, ali ajde kao širimo tu kulturu, znaš sve vreme. Treba nam backplate. E sad ovako. Uvek za montažu kulera iskoristimo kutiju matične ploče. Zašto? Kada je okreneš sa zadnje strane, okreni je da vidiš. Imaš gomilu ovih lemova, gomilu nekih stvari koji mogu da se oštete tako na stolu. E, može da oštetiš sam sto, e, može da oštetiš same vodove, odnosno matičnu ploču. Kao što rekao, matična ploča je apsolutni klot, tako da samo je stavi ovde. Si nekad vadio procesor iz nove kutije? Yes. Ok, evo izvali. Aha. Izvali. Malo teže nešto. Malo teže. Uvijek sad. Na iskustvo, to što sam pričao, srastao sam bukvalno sa sekirom, nevjerovatno, znači ono, sve je uz globu. Znači, mora da uhvatiš malo na zez. Izvoli. Koliko kutija za ovo malo? Pa da, pa to je to. Tu bi inače, znači oni su napravili sve Unify kutije, pošto ovdje obično dođe i cooler za procesor. Znači, ali uz 1600X, uz 1600 ide, uz 1600X ne ide, ono. Što je malo po sebi absurd za LED-e. To mi nikad nije bilo jasno. E sad, vidiš. Procesor, kod svaki procesor, znači ono, vadimo ovaj, on sastoji ovde. U pitanju je šestojezgledni procesor koji ima 12 redova, što će tebi za video editi jako biti bitno. Ovu Ryzen 5 naletnicu ću staviti ovdje kod šrafova, to ćeš posle ti da odlučiš gde ćeš da je staviš.
Ja imam običaj da ukradem nalepnicu svakom, ovaj, to mi je fetiš, znači ono, od tebi neću nešto... Malo kradiš to. Pa ne znam, ne mogu, brate. Znači ne samo, znači nešto, ne vozi me. E gledaj sad, kako se montira procesor? Glupavo je, jednostavno je. Podigneš ovu kvačicu ovdje, viš, ovo ovdje, ovo metalno. Aha. Znači bukvalno sa strane levo i na gore, e. Da. I sad viš, na procesor imaš ovu, ovaj zlatan trougao. Da. Znaš, nađi na soketu, odnosno gledaš do samog procesora, gde je još negdje trougao. Ovo. Tako je. Znači, kako stoji, tako ga ubacuješ. E sad viš, šta je bitno da razumeš? Kod AMD-a su pinovi na samom procesoru. Iglica ove, viš. Dobro. A kod Intela su ovaj, u samom soketu. Ja ću da ovo vratim sad ovako, pažljivo ga izvadi. I ubaci kako misliš da treba. Sa, jako pažljivo, znači ono, nema ništa se bojiš, znači ono, ali želim da se smo ti ovako, tako. Tako je. Znači on će upasti tačno gde treba. E. I kad upadne gde treba, bukvalno ovako malo pipneš rukama, čisto da budeš siguran da je svugde upao. Jel ti dele kao da je svugde upao? Ma da. E, okej. Okay. Sada, desni kaži prstom drži, znači procesor ovako na dole, a levim spusti ovu kočicu. To je to. A? Kako ja se čitim? Lep, lep, skroz. Pazi, ja uvek kažem, ako znaš da složiš Lego kocke, znaš da složiš i računar. Znači, ako negde guraš i to tako ide teško, znači, vratno, znaš, ne treba tu da ide. Tako jednostavno. Šta ja uvek radim? Uvek nakon toga stavljam kuler i montiram sam kuler iz jednostavnog razloga što ovaj, će posle biti mnogo lakše da to ubacimo u ovaj, matičnu ploču. Dobro kod ovog kulera je što praktično dobijamo sve, dobijamo i kompletno uputstvo. Znači i on ti kaže, znači imaš ovdje, sviš s ove strane kako se to radi na Intelu, a imaš ove strane nacrtano kako se to radi na AMD-u. Sve se dobije u paketu, zato volim ovaj LC Power. Dobijemo i termalnu pastu. Ja znaš što je termalna pasta? Može se reći. Da, okej. Okay. Termalna pasta ti služi da te mikro neravnine, iako ovo izgleda savršeno ravno, iako baza kulera izgleda ravno, te mikro neravnine popuni i da se bolje temperatura sa procesora prenese na telo kulera i da može se ohladi. Ove ovde žice su žice za montiranje ventilatora. Njih ćemo staviti sa strane. Vadimo sve ovo i onda ćemo vidjeti bukvalno šta nam ovde sve treba. Ovo je malo dosadan proces, ali on ok. Vadimo kuler isto. Šta je suština? Suština je, kao što ste rekao, ovo je Best Buy kuler. 180 W stvarno može da ohladi procesor 180 W. Sad tvoj procesor, koliko me sećanje služi, ima 130 W. Što znači da si ti daleko od limita procesora. Grejanje se meri u W-ima, sasvim je logično. Jer kad uključiš procesor 180 W, kada bi mogao ovako da ga uključiš, a da ga ne greješ, ti bukvalno dobio grelicu od... Ako on može 180 W, od 180 W. Zato malo je edukacije da skapeš ako se radi. Ovde dobijamo ventilator. Njega ćemo na kraju da stavimo. I dobro je što je četvoropinski. 4 pina. I viš, i on se montira ovde. E sad, šta je fazon kod 4 pina? Imaš tropinski i četvoropinski, najčešće tako dolazi. Zato je ovako napravljeno i žljev, viš, da može tropinski da upadne, pa još jedan dodatni. Četvoropinski ima i taj takozvani PWM signal, što znači da odnosno na temperaturu procesora matična ploča šalje ventilatorom koliko ovaj obrte se okreće. Šta to u praksi znači? Znači, ovaj ventilator ima neki raspon od 600 obrtaja do recimo 2000 obrtaja u minuti. Da. Što je jači, što je samim tim je glasniji. I u prevodu, ako ništa ne radiš, on će se okrećati na 600, na minimalno broj obrtaja. Ako ti upasliš procesor, recimo pustiš neki render u premijeru, e onda će onda uposli procesor se više greje i onda matično počne javi ventilatoru, ej, okreće se brže, treba da hladim procesor. I što najbitno, sve transparentno za tebe automatski radi. Kuler je jednostavan, ovo obavezno, viš, par puta mi se desilo, zaboravim, verovalo ne, da skinem ovo. I stavim onda ovako, znači onda ono pustim i onda konačno ništa mi nije jasno da s temperaturama. Ali dobro. Ok, viš, on nam sad kaže tačno gde šta kako treba da ide za AMD procesor. Uvek, šta ja volim da uradim, znači bukvalno rasporedim ovako, znači A termalna pasta, B su ovi samo malo. Ovi su B. Da, tako je. Ovi su B, C su ovi. Bukvalno ih staviš ovako, znaš. Onda imamo ove samo ravne. Oni su D. Imamo ove plastične, da kažemo, valjke. Njih će stavimo ovde. I sad ovo su B.
A ovo su ovdje, ne piše čak na njima ništa, znači ovi su ipak bili B. Zanimljivo je što su A i B, različiti su. Vidjet ćemo čovjek kako, ni meni nije jasno, nisam ovaj cooler montirao 300 godina na AMD. Nije, ovo su B, mislim. Je li tako? Mislim da ima ovo u sredini. Bravo. A ima... Bravo. E, još ako čovjek lepo razmišlja, znači, to je to, to. Ključi mozak, bre, to se tako radi, bravo, majstore. I za kraj imamo viš ove. Mislim da su ove F, da li negdje njima piše F, ne piše. Ali mislim da su kraći kod AMD-a. Nebitno, znači ovi G. I ova dva su ti na kraju koje će doći ovdje. Nikada nam ostavimo tu, to znam da su sigurno i tu. Ovaj deo malo smara. Stavljamo ovo bukvalno, više ako je nacrtano. I on kaže sa druge strane, tačno je nacrtano da upadne ovdje u rupu. I onda ovo odavde se navuče, da bukvalno ga zaključa. Skidamo ovo njegovo vešanje koje dolazi u paketu. Kod AMD box coolera, bukvalno više ove dve kvačice ove sa strane. Stavi se ovako cooler i samo se ovako zategne sa šnalom i on uhvati ovako podupre i pritisne dole. E, pošto nama tu pustu kaže da skinemo, mi ćemo to da skinemo. Sad vidiš, kad sam ovo skidao, vidio ti kako se malo okrenula matična ploča. Zamisli da smo okrenuli na stol. S druge strane, karton ne može ništa da nikakvu glupost ne napravi. Tako da mi skidamo praktično backplate i frontplate. Frontplate je ovaj prednja šnala. A backplate je šnala ova iza koja praktično udara kont, što ćeš i nju uskoro vidjeti kada dođemo do nje. Da. Ovo je backplate. To ne treba i stavljamo ovaj backplate. Stavimo ovako ovdje. Stavljamo ove plastične distancere. E sad tu treba vidjeti, da tu su ipak ovi duži. Koji dolaze ovako. E sad, šta je fazon? Ako ih stavimo ovako, kad budemo montirali, cooler će doći ovako, vidiš, pogađa se svojim rupama. Da. Ovdje. Tako da, definitivno montiramo tako. Kod AMD je pravougaonik, vidiš, ovo formira pravougaonik. Ali kod Intela je to kvadrat. Šta to znači? To znači da ova dva mogu da stoje i ovako i ovako. I u odnosu na to, cooler možda stoji ovako i ovako. Naravno, mi stavljamo ovako, zašto? Zato što imaš ventilator ovaj napred u kućištu koji hvati vazduh odavde, prenose novi ventilator ovdje i onda stavljamo onaj ventilator pozadnji koji izbacuje. Da bi jedan sam napravio flow u tu jednom pravcu. Si crko, kocka? Si crko? Ha? Jesi, pa teško je, kocka, teško je. Dotežemo šrafove. Dobro je ovo montaža rešeno, znaš. Iako je zahvalno, ako danas sutra budeš menjao procesor, ti ćeš praktično samo došrafiš ova dva šrafa ovdje, izvadiš procesor, staviš novo procesor, zatvoriš i to je to. AMD je najavio nove procesore, da znaš. Tako da će vratno sljedeći god na ovom momentu imati po isto ove cijeni koliko si ti platio ovaj i duplo više jezgara. A što je najbitnije, odgovarat će on tvom soketu. U zabavi bio sam, naravno. Termalne paste. Uvijek stavljaš zrno pirinča. Ako malo jače zrno pirinča, ne kuvanog. To je to. Mnogi razmazuju pastu, mrse, muda da izmeš izrazu. To ne treba da se radi. Cooler će to sam da odradi. Mi sad kad budemo zategli ova dva šrafa, to je to. Više kako on beži vjeti, ali bukvalno igra po tome. Viš, kad bukvalno oko okrećem ga u mestu pravimo, ono to znači ja sam došao do... udario sam u zid. Vidiš zašto je dobro ovo, kad staviš ovako, nemoj što te plaši ovo, znači možeš ovako da uhvatiš. Kad budeš ubacio matičnu ploču ovako, da se mnogo lakše ubacio i slično, i zamisli da sad ovo sve radimo u kućištu, da imaš još 4 zida oko sa strane i da se nešto prijevimo to ono. Znači to je glupost. RAM memorija, pošto ti imaš dva slota, ubacujemo samo jedan slot. Kod RAM memorije nekada na DDR dvojci je... Simo, inače išli smo na Fury Kingston. Imaš znači ova dva, bukvalno, da kažem, deli se na dva dela ovih konektora. I ako pogledaš, jedan je duži. Ovo? Tako je. Pogledaj sad koji je duži ovdje. Ovo, ja. Tako je. Ubacuješ RAM bukvalno ovako. Pogledaš još jedan put pažljivo dole, da li upada ovaj žljeb između. I kad upadne, znači samo bukvalno ako pritneš s ove strane. Ovo mnogo volim ovaj zvuk. I to je to. Ko starih matičnih ploča si sa donje strane imao ovu kočicu, ovako viš ovu, žabicu. Ali su izbacili zbog čega? Kad dođe ovdje grafička karta, skapirali su da mnogi ne mogu da otvore to od grafičke karte. Da. I onda su napravili ove, koji u principu nisu bitni, samo jedan je potreban da bi se to zadržalo čvrsto.
ne moramo ni gledamo u pusu gde ti dolazi RAM, ali imaš samo dva slota, znači vrlo jednostavno. Znači ti imaš jedan, prvi i drugi slot, ako nekih uzbiljnih klasičnih ploča imaš četiri, pa onda neki put i u prvom i trećem, a neki put i u drugom i četvrtom. Znači, znaš, zavisi od proizvođača do proizvođača, ali obično je prvi i treći. Imaš podršku za NVMe SSD u punoj veličini, to je ovo ovde. To ću ti objasniti kad budemo sklapali šta je u kratkim crtama. To je mnogo brži SSD od ovih standardnih koji se bodu na... Znaš, tako da to bi tebi kao video editoru trebalo bude jedno od prvih stvari koji ćeš da gledaš kad to bude došlo na red. Ovde je još ostalo da montiramo kuler, namjerno smo išli tim redosledom. Prvo uvijek ubodeš kuler. Staviš godinu sa strane, nije bitno. Znaš, on sad treba u principu dođi ovde, ovako da ga montiramo ovde i njega će praktično donosi ove žice. E sad, šta je fazon? Fazon je da mu nađeš neki ugao da praktično na kvarno sakriš kabel. Viš ako sam uradio ovo, da kažem tako, na foru i sakrio sam kabel. Sad, ove žice, ja nisam uvijek siguran kako tačno idu, ali suština je da se hvataju na ovaj ovde, ja mislim drugi. Sad ćemo vidjeti odmah na licu mesta. Sad, neki put se kače ovde, ali znaš, vidiš, po tome gde hvati da nije, nego ovde. S ovim kulerom je zanimljivo što možda napravimo tu takozvanu push and pull konfiguraciju ventilatora. To znači sledeću stvar, da imaš jedan ventilator koji uduvao vazduh, a drugi koji izduvao, da staviš dva komada, ali za ovaj kuler poprilično nepotrebna stvar. Jedna strana je montirana. Evo, kocka, pomažem, znam što ti treba. Čitamo se u letu, kocka. Sve je jasno. Stvari se događaju. I viš ako je to sad lepo i uredno i super izgleda. E sad oto potok, kad bude došlo vreme, kad budeš ti ono razradio toliko posao da možda zrađuješ više i... Jer ovo je sve ulaganje u njegovu budućnost, to treba da razumeti. Ovo što radimo je bukvalno sklapanje alata koji će njemu da pomogne da napravi novac. Posle uložiš u bolju matičnu ploču, pa više RAM memorije, jači procesor i šta ti ja znam. Sad ćemo sve ovo da sklonimo, da ostavimo šta nam treba, samo ovo nam treba ovde. Sve ovo ostalo slaži i vraćamo na mesto, jednostavno želimo da se izgubi. Ja sam, znaš, trudiš se da budeš pedantan, da, znaš, ne žuriš nigde. Praktičan. Tako je praktičan, radimo polako. Ovo, ovde je bio ventilator. Upusti ovako poprečno. Ovo zatvaramo, silika gel. To, tap, tap, tap. I sada na red ide napajanje i kućište. Hajde, uživaj ti u napajanju, otvori ga. 80 plus certifikat, to znači da mu je efikasnost do 80%. Znaš, imaš napajanja koje su 600 vati i deklarisan su 600 vati, ljudi se hvataju za te vate, razumiješ ono. A ovo što ti to zapravo nije ni toliko bitno. Mnogo bitniji kvalitet komponenti i njegova efikasnost. Tako da imaš napajanja koje su 450 vati, ali zapravo, znači, mogu da isporučiš 600-700 vati. Znaš ono, jel, u zavisnosti od certifikata. Dobra stvar kod ovog napajanja, zašto sam ti rekao da uzmeš ovo napajanje, obično su za napajanja u ovom cenom rangu garancija 2 godine, ovdje imaš 3. I pritom je ovo full modularno napajanje, što je u ovom cenom rangu ludnica. Šta to znači full modularno? To znači da su ti bukvalno svi kablovi se kače ovdje. A zašto to je bitno kao korisniku? Kada ubaciš napajanje unutra, to je jedno prednosti. Ali glavna prednost je što danas sutra, kad treba da odneseš napajanje na onaj kompresor, da izduvaš od prašine, ti samo ovde pokačiš sve kablove, ošrafiš napajanje i odneseš napajanje. A kablovi ti svi povezani dalje. Kod napajanja koji nije modularno, znaš ono, moraš skidaš svaki kabel, da se smaraš, da, znaš ono, ovde ti je ono bukvalno sve napravljeno tako da jednostavno to rešiš. Vadimo kabel, vadimo šrafove od napajanja i ovo ćemo sve, viš zanimljivo su stavili ovaj. Posle ćemo to skinemo, šta ćemo da radimo? Bacit ćemo odmah napajanje, ali da vidimo šta nam treba. Šta nam treba od kablova, ali mi tačno znamo šta imamo sve u paketu ovde. Ja sad bukvalno moram pritisnem ovo odavde. Dođi mi da isečemo sečicom koliko me nervira. Ovaj kabel je kabel 24 pina koji napaja matičnu ploču. Njega stavljamo tu. Ovaj kabel ti je kabel za grafičnu kartu. Pošto imaš dva konektora, oba konektora rešavaju s jednim kablom. I treba nam još jedan kabel za SATA, dakle, jedan hard disk i jedan SSD. U tom slučaju, ovi ostali kablovi nam nisu bitni, to je SATA nam nije bitan, ali nam je bitan kabel za procesor. I ništa, odmah ćemo bodemo ovde kabel za procesor. GPU, viš, bukvalno je nacrtano, si piše za HDD. Sve što bi se reklo nacrtano. Ajde, vidite da piše. Za GPU,
I samo da imamo koji ide u napajanje. MB, viš bukvalno nacrtano, motherboard, P1. I ovo ide u matičnu ploču. E, kad to uradimo, sad ćemo dokladom u kući što ovako da bi kocka to mogu bolje da snimi. Mada je meni jako nezgodno da radim, ali ovdje je mnogo bitnije ono što vi vidite, ono što ja vidim. Ubacujemo s ove strane napajanje i okrećemo ga ovako. Zašto? Dole je ventilator. Ventilator funkcioniše tako što hvata odavde vazduh i izbacuje ga ovdje. I ako stavimo ovako, hvatat će od dole vazduh i izbacivaće ga odmah ovdje. Inače su pre napajanja bila na vrhu ovdje, to se sjećaš, kod starih. Ali su shvatili da ono napajanje i samo kućište tog vrelog vazduha hvata. Znači ono ovako napajanje je praktično izolovano od statka sistema. To bi u starom kućištu. Tako je. Pozicioniramo napajanje ovdje. Odgovorići šrafovi se pojave. Uzimamo šrafciger. Liga kocka se izveštio što vam pravi fore s kamerom. A u kockice. Posjećaš me dosta na onog skripera, onog lika, brate. Mental disorder, ono luda ekipa. Znači dosta ne posjećaš njega sa tim kadrovima. Ono. Ko zna, možda je kocka skriper. To ne može nikad, znate. Kad smo to uradili, mi sad normalno idemo da ubacimo matičnu ploču. Ali pre ubacivanja matične ploče, ovdje ćemo koristiti sekiju, koristit ćemo zube. Ubacujemo ovo, čudo. Sad ova, kod ovih, znači, me je mnogo smara, znači da ih iskrivimo ovako odmah. Ubacuje sa donje, s unutrašnje strane, i bukvalno ovako, samo ga ubaciš da upadne. Sad kod ovih jeftinijih kućišta i kod ovih loših ovih šildova, naš malo smar, znači viš ovdje je ono, bilo mu je potrebno dok ne upadne. Ali upalo i to je to. Kada tu rodamo, okrećemo kućište ovako. Normalno, trudimo se da ove kablove sklonimo i da ih mnogo ne gnječimo, ali neće biti ništa strašno, pošto ne pravimo sve neki pritisak. Ovo kućište već ima sve instalirane ove šrafove, vidiš. Bukvalno sve. Sad samo nam treba ona kjesica sa šrafovima. Uzijemo šrafove. Istresemo ih sve ovdje. Uhvatimo matičnu ploču. Pazimo kako stavljamo ovdje da prođe svaki konektor. Znaš, gledaš u odnosu na konektore. Ti kad si montirao, gledaš da se gađaju sve rupe. Ova matična ploča ima samo 4 šrafa, ali imamo i ovdje mogućnost da montiramo još 2 distancera. Tako da uzimamo ove distancere i odmah ih ovako uvrćemo ovdje. Dovoljno je rukom da se uvrći, ali posle kad budemo šrafom uvrtali, u istu stranu ide navoj, tako da neće biti ni problem. Znači, stavili smo sve šrafove, centriramo rupe i kada centriramo, dovoljno je da jednu uhvatimo. Kada tu jednu uhvatimo kako treba, recimo krenut ćemo od ove, manje više sve ostalo, počinju se peglovi prema toj rupi. E sad vidite, ovo sam hil puta pričao, ne pitaju zašto je tako dugačak šraciger. Gledajte ovo, kako bi ovo rešio drugačije nego s dugačkim šracigerom. Pokolo ne mogu da priđemo, ne bilo boga da priđemo. Jednostavno uhvatim ga čak odavde i to se samo reši. Reči mogu da povrede mnogo više nego bilo šta. Reši će vapa glupog, reši! Kakva glupost. To je to, mi smo sad montirali matičnu ploču i ona nema gde, ona sad tu stoji. Bilo bi dobro da ovaj kabel za procesor upadne ovdje. Oni su predvidjeli ovdje duži kabel i ono odmah odavde i ubaci se tamo. Ali! Ali, ko je napravio grešku? Ja sam napravio grešku, znači nisam proučio kućište, zaboravio sam. Tako da, kao što rekao, ko nema u glavi ima u nogama, skidamo sve šrafove i idemo iz početka. Nemoj da vas mrzi bilo šta da radite ako pogrešite ovako, da nešto natežete po sistemu samo da prođe. To vam je siguran put. Pa zapravo proći će, ali i kroz PCB, znaš. I onda kada nešto budeš sjebo, ti ideš na izrazu, znaš, neće ti biti uložena garancija, nećeš, znaš ono. Sad ćemo da uzmemo taj procesorski kabel, da ga provučemo ovdje, da ispratimo kabel, viš ako je on prati sad tu priču, da stavimo opet kućište ovdje sa strane. Aj sad molim te, budi asistent, pridrži mi ovaj kabel. Bravo. Samo trenutak, pusti ga. Sad moram da i njega pritisnem i ovo, da izjednačimo sve ove konektore. To sve upadne kako treba. Opet šrafimo. Ajmo part tu. Da, bukvalno. Isto jedan pro tip, kad radiš, skini sat. Em ćeš da nakaziš sat, em ćeš da izgrebiš kućište.
to bi bilo to. E, sada, ovaj kabel je osmopinski kabel. Ali ti imaš 4 pina samo. Na atičnoj ploči. Jednostavno, takva je naponska sekcija i ne trži više. Znači, samo jedan od dva možda ući. Znači, ništa ne nateži, znači, ne insistiraj na tome. Sljedeći kabel koji bodemo je 24 pina. Gledamo u principu gde ti je najlakše da uđe kabel, a i ovde ćemo ovako. Okrenemo. Tako. Svi ovi kablovi ovde idu u matičnu ploču, USB 3.0, HD audio, USB kablovi. To ću ti pokazati posle. I sad, svi ovi kablovi, znači, mogu na Molex, a mogu na 3 pina. Mi ovde na matičnoj ploči, nažalost, imamo samo ovaj jedan tropinski. Viš ovde. Ovaj jedan. I to je bilo to što se tiče ovih kali. Ali ako se sećaš onoga Molex kabla, mi ćemo to da prikačimo bukvalno jedno na drugo ovako. Samo da bi bili pametni i da bismo sačuvali estetiku. Ovde sad pokušamo staknuti što više možemo kablove. Zašto nam treba uputstvo? Ladno, nema uputstvo kako se podešavaju konektori. Ok, za USB je savršeno jasno gde to ide, znaš. Ali za ove ovde ćemo morati malo da na slepo da ih izvučem. Idemo gde je USB 3.0 na matičnoj ploči, zato ono što ima. Evo. Tako. Čestitam Emilu, dobio si USB 3.0. Molim vas, reakcija kod reakcije. Napokon, znači, čekao sam to godinama. Godinama i stvarno osjećam se... Osjećaš se, to jeste istina, osjećaš se. Znači, strašno. To jeste istina. HD audio konektor. Bodemo ovde. E, Emile, sad imaš USB 3.0, USB 2.0. Generalno, gledano, postao si jako zajeban USB lik. Sada ove ovako, ovo sitno, treba sve da pobodemo ovde. Uglavnom, ako sam negde od ovoga zezno, sad vratimo samo ove kablove, zatimljamo ih s ove strane. Ako sam negde ovde zezno, to ćemo jako brzo saznati, mada mislim da nisam. Mehanizam za montažu hard diskova je jednostavan i bukvalno smo koristili ove šrafove rukama. Montirao sam tu hard disk, tu je sve pripremljeno. E sad još ostalo SSD, sad se borim da li da SSD ubacujem ovde sa ove strane, negde ovako na foru. Ajde vidimo što nam kažu kablovi. Da li možemo da izvedemo to nekako ovde? Možemo... G, da izvinete na izrazu. E, naprimo baš foru da ga stavimo ovde. Udarit ćemo mu kontru sa suprotne strane. Sada ovo bi trebalo stoji jako popreko. Da li mi možemo da priključimo? Sorry. Vrlo ćemo jednostavno to da... Ja mislim da ovo niko nikada nije montirao ovako kao ja. U ovom kućištu. Bukvalno s ove strane se ne vidi, brate, ništa. Znaš, nema, gde su hard diskovi i gde su SSD-ovi. To je to, ostalo još da povežemo, imamo tačno dva kabla. SATA kablovi, da povežemo SSD i da povežemo hard disk. Kod hard diska će koristimo ovaj na G konektor. A ovde, jel je ravno, ćemo ovaj ravan. Ovde sam praktično napravio, brate, s ovim kablom držač za ostale kablove, na neki način. I ostalo je grafička karta i onda ćemo priključimo i dupalimo sve. Znaš, ne stavljaj stranice, ne zatvaramo sve, zašto? Ako smo nešto pogrešili, zeznuli i slično, onda opet skidaš stranice, smaraš se. RX 570 u oglasima kupljen, bombona, sjajna cena, koliko ti je došlo? 120. Za 120 evra, verujte mi. Nema bolje grafične karte, pritom ono što je jako bitno da se razume da je u garanciji grafična karta, još koliko godinu dana, da se sećam. MSI grafična karta, jako tiha, by the way. Da, čuo sam da je ono nečujna, tako? Čuo sam da je nečujna. Baca fore. Nisam čuo da je nečujna. Nisam čuo da je nečujna. E sad vidiš, da bismo bacili grafičnu kartu, mi moramo skinem ovo ovde. Inače, ja ovo ne bi ni vraćao. Zašto? Da bi jednostavno imao ovde rupu za hlađenje. Kako god ti je odelo ovo nebitno, ne menja estetiku, a... Ali je zapravo za hlađenje. Da. I ovde moraju ovi da se polome, nažalost. Ali to tako i funkcioniše. Polimo jedan, drugi se ošrafljuje.
i bodemo grafičku kartu, oslobodili smo je dva slota. Obično ljudi stavljaju ovdje dva šrafa, nisu potrebna dva. Znači samo jedan potreban da stavimo ovaj centralni, ovdje se to nacentrira. S ove strane kreće šrafciger, molite. E kako, znači treća ruka. To je sad sve kako treba i ova grafična karta traži samo jedan osmopinski, još ja sam mislio da traži dva, sam zaboravio, 580-ka da, ali 570-ka samo jedan. Šta je potrebno? Potrebno je to inicijalno paljenje, ovaj deo znaš. To znam. Tako je kresni napajanje sad ovdje. I ajde sad s ove strane, bati, ne mogu ti uzimam, bati, ja ne vidim sad to. To ti moraš, danas sam dobro povezao, vidjet ćemo. Miris paljena gračunara. Šta ćemo još da uradimo? Ubacit ćemo ti jedan ventilator ovdje i onda nosimo tamo mašinu čisto da budemo 100% sigurni da je upaljen, da se vidi BIOS. I poslije ti odnesu što kući stalaš operativni sistem, podesi si i sve što ti treba. Ajmo po taj ventilator. Kako sam te naučio, kako se gasi računar ovaj... Znači držimo 4 sekunde. Da, bukvalno držiš dok se ugasi. Tako je. E sad, imam samo jedno malo razočarenje. Tebi su napred ventilatori plavi, a ovaj svetli zeleno. Ali... Kako ćemo to da sredimo? Pa gledaj, ne mora to obavezno bude loše, znaš. Znači, po meni je to baš fora, brate, ono. Znači, jel, pazi, bilo bi ružno da je plavo, zeleno plavo napred sve, ali pošto je sve s ove strane, a dobar je ventilator, razumiješ, to je mnogo bitnije. Biće ovo cool, znaš, efekt, vidjet ćeš. Pa znaš kako, zapravo bi bilo idealno, znači da imaš više onih koji izvlače, bilo bi dobro da ovu kuću što ima i gore, je da bi se vazduh kretao, znači mora da imaš lupin dva napreda, tri pozadi i nisto broj obrtaja, razumiješ ono, logično je. Znaš, ali s obzirom, znači da ovi, objasnio sam na početku klipa, imaš jako malu rešetku ovdje ulaziš, znači zapravo ova tri manje uvlače nego ovaj jedan pozadi što izvlači, znači kogotovo delalo absurdno ako na prvi pogled. Ne može, debeli prsti, ljudi moji. Hoćeš moje mlađe. Mlađe? Jel ta priča? Ta je priča, znači mlađe, znači to je to. Ne, to je to, motorio sam, počeli su me zove Čiko, da me odslaljuju sa vi. Strašno, bit će to cool. Da, da, da. Dakle, ovdje je samo bitno da nam baci sliku, zato volim što u studiju svi imamo setupovano za ovu priču i treba mi DisplayPort. To je to! To je to! E sada utežemo kablove, vezujemo vezicama i slično. Sada možda ne bi loše da uđemo u BIOS. On je pokušao da podigne operativni sistem. Prepozno je, prepozno. Stavit ćemo i tastaturu i miš. Dakle, temperatura 4 stepeni što je kako treba. Prepozno je jedan štap što je isto kako treba. Hitachi 1 TB je tu. Kingston SSD je tu. Što bi se reklo... Kocka molim tu mene. Što bi se... Kocka molim tu Emila. Šalim si, kocka molim tu mene. Može u mene još jedno. Što bi se reklo, sad samo da stavimo stranicu, utegnemo kablove i to je to. Ok, još samo da utegnemo malo ove kablove. Ne treba nešto, ne znam nija koliko. Zapravo, ja bi ovdje završio priču. Lagano sam zatvorio stranicu. Šrafove koje smo malo preostavili, znamo gdje smo ih ostavili, da smo ih tu ostavili. Stavljamo ovdje. Ručno se zavrću, što je isto mega cool. Dragi moji, ostalo je još stranica. Ovo je išlo ovako. Imaš nokte od lepi. Je li to onaj sad satisfaction moment? Tako. Uff. Aj, joj. Juj. Sad jako je bitno, znaš, da za ovu stranu nema mnogo da vučeš ovaj. Izbićeš mi staklo iz roku. Lagano, ajde, vuci. Vuci sam kutiku treba. Držim sve sa strane, da kada ovo spustimo, kada okrenemo s druge strane, još ja sam ga ispipao s ove strane, ali to je... Nešto... Zato to sam bio što tako graga. Moj predlog, ukoliko se kocka slaže, samo ako se kocka slaže, zajebi pokrivalice. Znači, da ti ne diram ovo, da kada dođeš kući, lepo, znaš, ne pipnem ovo oči. Na te nane pomeriš ovo i da bude lepo to. Ali, znaš šta, obavezno nam dođeš kad montiraš kući jednu dobru fotku. To nam duguješ, znači ono sa upaljenim ovako ti pored. Jel može to? Može. Neka to bude pokrivalica. Dobro.
uživit ćeš baš u ovom računaru, radit će jako lepo, bit ćeš prezadovoljan. Jer imaš nešto da kažeš za kraj, bio si poprilično čutljiv. Zapravo najčutljiviji lik od kad radimo build. Moram da kažem da mi se mnogo spava i da sam zato bio čutljiv. Također se zahvalim Duletu na ovom prelepom kompu, odnosno na pomoći oko njega. I Kocki naravno da zahvalim što je ovo sve snimao. Kocka, hvala. Okej. Zapratite me na Instagramu ako želite. Čodo 19. Vidimo se ekipa, ostavite nam oštri i uživajte. I pokrivalica.